Evo, stigli smo na kraj, stigao sam na kraj specijale 8. dana. Prva polovina Dakar Rallya je gotova, sutra je slobodan dan. Danas uveče kad stignem u bivak ništa neću da radim, motor ću da stavim na stranu. Ja sam čitav, motor je čitav, tako da sutra nećemo sa majstorom Satilom imati puno posla. Jedva čekam da dođem u hotelsku sobu, malo da se odmorim, da se okupam kao čovek, da spavam u pravom krevetu, ne u šatoru. Zahvalio bi se svima, svim navijačima, ne samo iz Srbije, nego iz dijaspore isto tako. Vidim da veliki krug ljudi prati ovaj moj Dakar Rally i stvarno sam zahvalan svima i osjećam se dobro. Ja mislim da sam solidno odradio ovu prvu nedelju, imam još dovoljno snage, tako osjećam i za drugu nedelju. Ako će motor funkcionisati kako treba, momentalno sam još čitav, tako da ću morati malo da poboljšam rezultat, ali vidite i vi sami, više od 40 takmičara je već ispalo, jako težak rally ove godine, nenormalno težak. Sa nenormalnim velikim dinama, sa peskom, danas smo vozili 350 km brzinac, prvih 60 km je bilo samo stene i kamene, posle je bilo malo opuštanja, silo je sunce, uživo sam u vožnji, bilo malo ravni vojvodnjanski teren, što ja volim, u pesku sam se vozio. I opet su došle velike dine i onda smo imali kod 203. kilometra 15 minuta mesto za tankovanje, tamo 15 minuta sam se malo odmorio, sipao sam vodu u Camelbag, sipao sam goriva i nastavio sam dalje. Odmah prva sekcija, prvi deo, posle 200 km smo imali jedno 20 km isključivo samo u isušenim rekama, u kamenu smo vozili, bilo je jako naporno, jako tehnički si treba da budeš precizan da bi mogao da odradiš posao, uspeo sam i posle smo opet imali dosta peska i posle na kraju tu smo imali skoro 10 km vrlo visokih dina sa vrlo teškom navigacijom, ali sam uspeo sve to da odradim i vrlo sam zadovoljan, tu sam u cilju, ispravan, tako reći, nisam ozlijeđen, motor je koliko toliko čitav, tako da danas kad dođem u bivak samo motor stavim na stranu i ništa ne radimo. Sutra je slobodan dan, spavat ću dokle mogu i posle dolazim, opet se vraćamo u kamp. Odradit ćemo veliki servis na motoru, sve ćemo odraditi što treba i nastavljamo drugu polovinu Dakar Rallya. Još jedno hvala svima koji me bodrite, čujem sve koliko navijača ima i ja ću da se trudim, vi jako dobro znate, ako motor ide, sigurno neće odostati. Pozdrav Srbiju!